večeri Exit Festivala 2023. Svoj nastup na Fusion Stage-u imao je i Candy, ali i Pablo Kennedy takođe. Sa cijelom ekipom. Koliko vas je bilo na bini, Candy? Ja mislim osmorica ukupno, plus moja žena, Kate. No, video sam da je gužva neka, ko šta radi, ti se te kasnije pojavio kada je krenula cijela žurka. E, to je bilo predstavljanje ekipe, jedan po jedan i na kraju ja upadnem i publika, yeah! A bilo je dosta publike? Bilo je puno, ja sam bio iz Fuzonak, čak i Skrillex je druže, znaš, ono, neće nam biti ljudi, bilo je puno baš ljudi. Šta se tobom dešava? Malo si u Srbiji, malo si van granica Srbije i tu uzmeš sebi dobar odmor. Mislim, zato što se paralelno bavim kao i muzikom i putovanjima, imam taj van dometa kanal i onda idem u neke Kolumbije, Laose i to u pauzi kad nije muzika. Ali ova godina je bila samo muzika, izbacio sam novi album, Dodirne tačke kao Candy i to sad rokamo celo leto. Šta za tebe predstavlja Exit? Exit je, sad su mi se vratile memorije jer sam 2016. nastupao na main stage-u, kao prvi nastup, kao main stage, otvaramo pred Wiz Khalifu, to je bio kao Passivity i tu sam nastupao i kao, wow, prvo oprema, znaš, muzičari su zvona, aha, nema da nešto ne valja, znaš, ali svakako mislim najveći festival u Srbiji, stvarno uvek imena, toliko ljubavi, toliko stvarno je, ono, volim, baš volim Exit. Tvoja ekipa koja je na bini, koliko ona pomaže u stvaranju? Mnogo, čak imamo jako često sastanke i to bih preporučio svima koji imaju label i ekipe, da držiš sastanke M kao biznis, M ovako kao kako si inače, znaš, jer kao nije ti dobro u životu, tu smo da pomognemo i mnogo znači ekipa, stvarno svi smo u tome i u stvaralaštvu, ali i ovako jedni druge pomažemo. Ako smijem da kažem svoj sud, ti se izdvajaš, jedan si od onih koji se izdvajaju od savremene scene, hip-hop, rap, da ne odem dalje, trap i ostalo. Dokaz je da može neko da drugačije zvuči od svih ostalih koji su dali na nekoj etiketi ili možda kopiraju jedni druge, kako rade producenti već da im nabace. Kako posmatraš današnju scenu? S kim bi voleo da nastupiš na nekoj bini? Pa tu si sad postavio više pitanja, ajde kao ne znam s kim bi voleo, ja mislim da sutra nastupa Senida, evo to mi je Senida i Pablo Kennedy, to bi bila zanimljiva saradnja, ali generalno da, to što si rekao da svi kopiraju jedni drugi, malo se već osjeća taj talas kad se baš ona pojavila ili Cobi, zadali su neki novi trend koji su svi nekako prihvatili i odjednom se sve to razvodnjelo i svi sad zvuče isto. A eto, moja je neka poruka da ljudi stvarno izvuku jer svako je za sebe jedinstven i ne može drugi niko da bude kao ti što imaš taj glas, razumeš, taj radijski. Wow! Znaš, ja ne mogu sad da kopiram tebe, mogu, ali kao, vidjet će se da je fake. Problem, nek Miloš kopira. Da, Miloš kopira. Znači, ti bi sa Senidom, ali kao Pablo Kennedy? Kao Pablo Kennedy, mislim da bi to bolje bilo. A ovako, kao Candy? Kao Candy, zanimljivo, s kim još nisam radio, sa Ice ni Grutinom nisam radio, to bi bilo zanimljivo. To bi pakleno bilo, čini mi se. Da, eto, on mi je na listi od svih repera, sa mnogima sam stvarno radio, ali sa Ice-om nikad nisam radio. Ne znam nikako, to bi baš bio izazov za mene, lako je njemu, ono s armama. Do kraja godine, šta možemo očekivati od tebe? Mislim da ću stati sada jer 14 pesama kojih sam pre 7 dana dao je već too much, da čekam da ljudi malo upiju to jer bit će samo spotovi, eto, od novosti, moram da oživim te pesme, ali pauza za muziku pa onda sledeće godine ide Pablo, baš jako. Ove godine proslavlja se 50 godina hip-hopa, evo na Exit stiže Wu-Tang Clan, da li to tebi nešto znači, koliko ti znači? Kako ne, mislim, slušao sam na Exitu već Wu-Tang, doduše ojađen bez Methodmana, tad sam kao klinac bio iz Fuzona, stvarno bez Methodmana, posle toga bio Pendulum, ta godina mi je bila toliko jaka, a ove godine moram da ih slušam, to je sutra u stvari, je li tako? Ne, u nedelju je Wu-Tang, moram da ih čujem ponovo, jer stvarno nekako, toliko mi je drago da vidiš toliko mase, a ja kao klinac kad sam bio hip-hop je bio redak i ono, prepoznaješ po gradu ljudi koji nose široke, pantalone kao, evo i on sluša kao rap. Znaš, i onda mi je srce puno stvarno, kad je to sad kao mainstream. Znači, koliko sam razumeo, do kraja godine ćemo se vidjeti još negde na nastupima. Sigurno, ja mislim nastupam na svakih nedelju dana, evo sad ide Aranđelovci, Loznice i tako Niš i tako dalje. Tu sam uvek, u svakom gradu. Ko je tu nek dođe.